svaka godina je nosila neku svoju specifičnost. Na kraju, evo, posle tih 56 godina mogu da konstatujem da je javno preduzeće Komunalac jedna stabilna, dobro organizovana firma sa sve boljim rezultatima u svom poslovanju. Ja svake godine kažem da je ova godina bolja od prethodne, ali to su činjenice, dakle, takvo je stanje stvari i ova godina o kojoj ću govoriti, dakle 2016, ona prethodna poslovna, je jedna od najuspešnijih, odnosno najuspešnija godina u našem poslovanju. Ostvarili smo prihode od 274 miliona, nešto manje od 255 miliona su rashodi, tako da nam je dobit preko 19 miliona 193 hiljade dinara, što je do sada, kažem, najbolji rezultat u našem poslovanju. Naš cilj je i naše planiranje za svaku godinu je da poslujemo pozitivno, da ostvarimo dobit. Pored toga što imamo jednu pristojnu dobit, dakle nekih, koliko će to biti, nekih 7% od prihoda, bilo je dosta investicija, 41 milion, nešto više od 41 miliona smo investirali u novu opremu, opet kupili dva vozila, preko 100 kontejnera, opet je bilo onog mobilijara, sređivanje parka na Kaleu, puno toga što je potrebno za naš dobar i kvalitetan rad, što je takođe veliki, veliki uspeh ako znamo i ako se podsjetimo da javna preduzeća našeg tipa u Srbiji posluju vrlo teško, da posluju sa gubicima, da nemaju investicija, da duguju veliki broj plata svojim radnicima, onda je ovo stvarno veliki uspeh i ja želim da to istaknem. Mi se stvarno time ponosimo i namera nam je da nam svaka naredna godina bude bolja od prethodne i da bude stabilno u našem radu. Tako je i planirana ova 2017. godina, da se takođe ostvari dobit. Planirali smo investicije od 45 miliona dinara, dakle nešto više nego prošle godine. Opet će se tu zanavljati vozni park, opet će biti kontejnera, opet nešto radova i zelenila u domenu parkova i zelenih površina, opet nešto na Kaleu. Dakle, mi na osnovu uspeha iz prethodne godine planiramo naredne godine, tako da je ova zaplanirana da bude još radnije, još uspešnija negoli prethodna 2016. I nadam se da ćemo u 2018. na 57. godinu našeg postojanja konstatovati da se to ostvarilo i da smo poslovali pozitivno. To je u najkraćem ono što je važno iz te ekonomske sfere. Da kažem da sam zadovoljan sa nivom usluga, da sam zadovoljan time što smo obuhvatili negde oko 98% naše teritorije kada je u pitanju iznošenje smeća, da svake godine dodajemo još po neku zelenu površinu. Eto, jedino što jeste naš problem, to je manjak radne snage, dakle, zbog zabrane zapošljavanja koja ulazi u svoju četvrtu godinu, mi smo sa 193 radnika došli do neke brojke od 164, što nam stvara veliki problem. I još jedan problem je što su zamrznute plate, tako da naši radnici koji stvarno puno rade već izražavaju određeno malo nezadovoljstvo jer se plate ne povećavaju evo četvrta godina. Ostalo je sve, kažem, kako treba, jedna zdrava i fina firma i ja želim da tako i ostane. Eto, i preko medija vaših želim da čestitam našim radnicima dan firme. Imamo 30 jubilaraca, dakle oni će dobiti određeni novčani iznos koji im po kolektivnom ugovoru pripada i 30 ljudi, to je nešto više, nešto manje od petine firme, dakle nije mali broj. Želim da našim građanima se zahvalim što su nas podržavali u našem radu, što prilično uredno izmiravaju svoje obaveze, na taj način nam daju tu finansijsku moć da i mi možemo svojim radom da odgovorimo na sve njihove zahteve.